подуй. А классно? Классно. Вижу. А классно, вижу. Яко. И же видел потуйка. Я же видел. Лесом. Najveću haljinu obuci, dođi gore do studija B, svoju priču ti mi reci. Ovde se dobro cezamo, ovde divno pevamo, ovde lepo igramo, super život živimo. A kada sve se završi, kada prođe sve, odskači se, zakači se i vikni glasno je, je. Je, studio B, ja volim studio B, oh mama, vodi me u studio B, oh tata, studio B, ja volim studio B, oh mama, vodi me u studio B. A sada devojčice biraju, dečaci, nemojte da bežite. Najlepšu haljinu obuci, dođi gore do studija B, svoju priču ti mi reci. Ovde se dobro cezamo, ovde divno pevamo, ovde lepo igramo, super život živimo. A kada sve se završi, kada prođe sve, odskači se, zakači se i vikni glasno je, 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 studio B, ja volim studio B, o mama, vodi me u studio B, o tata, studio B, ja volim studio B, o mama, vodi me u studio B. I zdravo svima, dobrodošli na 22. sprat Beograđanke, gde vas danas očekuju, kao i uvek, genijalci. Znači, sad više ne smem ni da kažem, klinci genijalci, da ih ne bi uvredio, jer to su veliki ljudi, to su već veliki talenti. Evo ga, tu je moj drug Aca. Aco, zdravo. Zdravo. Izvoli mikrofon, ne misliš valjda da ga ja sad nosim, Aco, mnogo je teže. Kako si, Aco? Odlično sam. Koliko si sad napunio godinu? 9. Zar već? Da. Pa, Aco, ti si bio do juče beba, mislim, stvarno, a? Nisam. Nisi, nego si se rodio odmah sa 9 godina. Nisam. Aco, ja mogu ja da ti pokažem šta nama Pertini danas nudi, a? Da. Ajde malo prošetamo naš sponsor Pertini, pa ćemo i da vidimo prvo, pazi ovako. Pertini trenutno pravi najekološkije i najzdravije igračke. To je da rešimo, znači to, ako želite zdrave i ekološki urađene igračke, javite se Pertiniju. To smo sigurni. Ono što je najbolje, to je da Pertini sada pravi i sve ono što prave sve velike kompanije za igračke u svetu. Među 30 najvećih kompanija. Znaš ti šta je to, mojac? Da ti budeš veliki proizvođač igračaka, a? Biću. Ti ćeš da budeš? Da. Stvarno? Da. Voliš igračke? Volim. E, onda da te upoznam sa dve dame. Dođite ovde dame, molim vas. Vidite, jedna je Aleksandra, a druga je Jelena, je li tako? Kaži zdravo, Aco. Kaži im zdravo, Aco. Zdravo. Zdravo. E, sad ovako. Mikrofon mora da ide. Znači, ti si rekao zdravo, dame. Zdravo, dame. Oni su rekli, zdravo, zdravo, momče. Zdravo, momče. Ovo je čuvena, kako se zoveš? Aleksandra. Aleksandra, a ovo je čuvena? Jelena. Jelena. E sad, one su se malo zaigrale ovde. Je li lepa ova kuhinja, Aleksandra i Jelena? Je lepa? Da. Da. E, šta vam se najviše sviđa? Sve. Veš mašina. Dobro, idemo dalje. Hvala vam, vas ćemo bose čuti. Dođi, Aco, te upoznam sa dva velika momka. A, ovo su ti, znaš ko su ovo? Ne znaš? Ne. E, moj Aco.
Ovo je čuveni violinista koji se zove... Luka. Luka. Ovo je čuveni harmonikaš koji se zove... Mihajlo. Mihajlo. Pa ti ne znaš kakve talente imamo danas, Acu. E, ono što ja najviše volim, to je ovaj hokej, a? Hokej. Da, da. Hokej, ba. Jeste, dragi moj. Hokej. E, i to najviše volim da igram. On se zove air hokej. A ovo ovde, ovo je za bebironce, ovo je lepo, ovo je divno, ovo je fantastično. Jesmo se upoznali, Jaco, sa svim? Da. Važi, dobro. E sad, ovako, ti sad si mi doveo i jednu drugaricu, je li tako? Da. Drugarica se zove? Milica. Milica, Milice, zdravo. Zdravo. Kaži mi, ti voliš da crtaš. Obožavam da crtam i da pravim. Stvarno? Mhm. I ti ćeš nama danas da napraviš izložbu? Pa... Može. Molim te, Milice, ja bih volao da budemo prvi koji će vidjeti tvoju veliku izložbu. Može? Pa može, ali ja nisam donela baš nešto puno od crteža, ali dobro da... Jedan je dovoljan da vidimo kakav si genije. Važi? Naravno. Dobro. Vas dvoje sad tu uživajte, a mi nastavimo. Dakle, ajmo jedan džinglić i odmah se družimo sa našim pesnikom Milojem Veljovićem. Evo ga, Miloje Veljović, zdravo Miloje. Zdravo, zdravo, jeste mi dobro. Mi smo super, odlični. Evo ako, Miloje, ti si vrlo zanimljiv čovjek. Em si pesnik, em imaš divne pesme, a ti si još i profesor u školi, jel? Da, da, profesor matematike u jednoj osnovnoj školi u opštini Grodska. Pa koja je to osnovna škola koja je bila, pa više nije, pa će sad ponovo da bude? To je osnovna škola Ivo Lova Ribar u Begaljici. Trenutno idemo u školu u Grodsku, pošto je naša škola pre godinu i po dana zapalila se, nesretnim slučajem. Za jedno mesec dana, tačnije 2. oktobra, imamo obećanje da se vraćamo u našu školu. Wow! Mi znamo, mi pratimo radove, znači sve je rađeno. Sve ćete imati jednu fantastičnu školu. Da, da, puno bolju, puno udobniju, puno ekonomičniju, puno lepšu. A i Begaljica nije bilo ko? Pa nije, hvala Bogu. Begaljica je jedno od najekskluzivnijih malih mesta u opštini Grodska, a poznata po voću. I po manastiru Rajnovcu i po mnogo čemu još. E, pa onda danas se u prvom delu emisije družimo sa Begaljicom. Ti si nam doveo ovde i dva genijalca, je li tako? Da, to su moji đaci, Luka i Mihajlo, jedan osmi, jedan sedmi razred. Ja im predajem matematiku. Oni su došli da pevaju, da sviraju zapravo. Čućete. Inače, prate me na mojim književnim večerima. Pa čekaj, Miloje, ti si profesor matematike. Pa da. Pa kakve to veze ima sad sa poezijom? Pa ima. Od malena, od malih nogu pišem i ljubav je velika. Bravo. Imamo mi tu knjige. Aco, molim te, idi tamo, donesi mi one dve knjige, kad te molim. Aco je moj danas, moj drugar, dođe ovamo, Aco. E, to su ove knjige, jel? Pa, do sada sam objavio 7 knjiga. To su 2 koje sam doneo na poklon. A inače, uskoro će i moja 8. knjiga, knjiga satire. A, pa ti mnogo pišeš. Mnogo, pa kad stigneš te da vidiš i sve domaće zadatke i sve? Pa sve se, za sve se nađe vreme. Može. Ajde, čujemo jednu tvoju pesmu. Ajde. Može. Evo, ja ću držim mikrofon, a ti nama kaži, inače, mnogo lepe pesme piše. Ja sam već to čitao normalno. Izvoli. Evo, prve pesme, Petrov kompleks. Sara ima kose plave, a u njima crne kike. Rado bi joj prišao Petar, ali mu fale mega štikla. Rešio je da poraste, na brzaka da se digne, jede spanać, jede mrkvu, samo da je stasom stigne. Gotivi se peta šunkom, priganice samo mota, pite tabak od šale i preskače preko plota. U frižider stalno viri, da baklavu neku nađe, još mu fali pola metra, pa da bude njene građe. Baš kada se poravljaše, razočaran Petar osta, snovi mu se raspršiše, šetao je krajnje kosta. Nije Petar u panici, Sara što ga nije htela, rešio je prići sanji, ona mu je do ramena.
Sad je Petar svoj na svome, zbog ljubavi nove gine, ali dalje samo jede, ima kompleks od visine. E, bravo, jedan aplauz. E, milo je, ali meni je zanimljivo sad, sad si me ovako baš zainteresovao, znači, za ove momke. Je može neko svirance? Može? E, ovako, ja se izvinjavam, samo moram da stanem ovde. Dakle, ti si... Luka. Luka, da. Koji si ti razred, koja škola? Ja sam 8. razred u osnovnoj školi, a sad sam 6. u osnovnoj muzičkoj. Muzičkoj. Ko te uči u violi? Sada sam kod, u klasi kod profesorke Ane Vesko. Kod Ane Vesko? Da. O, pa znamo Anu. Ha. Znači to, da, bravo. Kaži mi, molim te, šta ti planiraš da budeš u životu? Pa veliki violinista. Pa ako planiraš, to ćeš i da budeš? Da. Sigurno. Nadam se. Bravo. A kakvi si učenik u osnovi školi? Odličan. Odličan. Znači, dobro. Ti si? Mihajlo. Mihajlo, kaži ti meni, koji si ti razred? Ja sam 7. razred osnovne škole, a 5. muzičke osnovne muzičke škole. Pa vi ste genijalci. A ti isto verovatno ćeš da budeš veliki harmonikaš. Tačno. Vi ste odredili vašu sudbinu, jel? Jesmo. E, ajde vi nama sad zasvirajte nešto. U ovom trenutku gleda vas preko 2,5 miliona ljudi širom sveta, pa izvolite, šta ćete nam odsvirati, dragi moji? Svilen konac. Wow! Ajde da stanemo sa strane. Svilen konac, Luka i Mihajlo. Izvolite. Wow, aplauz, bravo, Luka i Mihajlo. Milo je, dođi. Milo je, ja mislim da je sad ma sva begaljica je sada ponosna. Verovatno jeste. A, Boga mi, svi koji nas gledaju. Hvala Fantastični Bogu. Su Luka i Mihajlo. A da vidimo još jednu tvoju pesmu, molim.
Ovo je izazvao veliko interesovanje o dečku koji ne može da poraste, a zaljubljen. A sad? Ovo je pesma koja je dobila nagradu u Golubovcima u Crnoj Gori, znači u okviru manifestacije, u okrilju porodice Najlepše se sanja. Ajde da vidimo. Jedva čekam da porastem. Lupaju mi čvrge stalno i vezuju snove lance. Nemoj ovo, nemoj ono, jedva čekam da porastem. Čuvaju me sa svih strana, kruže za mnom kao laste, skoro su me uramili, jedva čekam da porastem. Klimam glavom, bez prestanka, i pred znanim i pred strancem, svega mi je preko glave, jedva čekam da porastem. Urnišu me raznom hranom i kljukaju kao prasce, ceo život samo jedem, jedva čekam da porastem. Kupaju me svakog dana, telo meću razne maze, ne daju mi ni da dišem, jedva čekam da porastem. Pleze mi se na miguše, smatraju me mega malcem, ostati mi neće dužne, jedva čekam da porastem. Bravo! Sve nešto oko jela i oko rasta, jel? Da, da. Bravo. Kaži mi, pa dobro, ja mogu da ti pišu sad gledalci na tvoju osnovnu školu, gde možemo naći tvoje knjige? Mogu, moje knjige, inače, ja to poklanjam, nabavim sponzore, imam nekoliko izdavača, prodaju se, zapravo ja poklanjam, pošto ja pokrijem štampanje knjiga, ja poklanjam mojim čitaocima, nešto malo se prodaje na promocijama u Republici Srpskoj, u mom rodnom kraju, pošto imam dosta zavičajnih pesama iz tog kraja i tako dalje. Ali nek ti se jave, znači osnovna škola u Begaljici od 2. oktobra kad proradi, javite se, profesor matematike, nećete verovati, Miloje Veljović. Da. A ja sad idem samo da vidim, ko će prvi? Hoće Luka ili Mihajlo, a? Luka. Ajde. Kaži mi, šta ćeš nam ti sad, al solo, nešto da mi vidimo, a? Ja ću svirati Pukni Zoro sad. Pukni Zoro. Jedno od najpopularnijih pesama trenutno. Pa da vidimo šta ćemo mi da gledamo za koju godinu kakvog velikog umetnika. Izvoli. Thank you.
Bravo. Sirovi momci. A mi da čujemo još jednu tvoju pesmu. Ajde, bilo je kad si nam doveo ovakve genijalce, ostanite ovde, molim vas, deco, da vidimo mi našeg Miloja i da čujemo. Evo, pesme je Pokidani snovi. Budiše me 300 puta, čak i usred muklog mraka, na uvce mi govoriše, ustaj sine, došla baka. Kidaše mi slatke snove i vikendom i do petka, u glavi mi još odzvanja, ustaj sine, evo tetka. Ne dadoše da odmorim, bila žega ili cića, urlaše mi pod prozorom, ustaj sine, stigo čičan. Svanuše mi podošnjaci, ličim pravoj pijanici, svega mi je preko glave, živcima sam na ivici. Rešio sam da ne spavam, dok ostali budu budni, svi pitaju šta me muči, Bože mili, čudnih ljudi. Bravo, jedan aplauz. E, ali imamo tu i jednu harmoniku, jel tako? Dakle. Šta će nam ti svirati? Ja ću svirati jednu staru, lepu pesmu, Zarasle su staze moje. Zarasle su staze moje, stara, lepa pesma. Pa Milo je, stvarno su genijalci. Ajde, pa ću posle te upoznam sa jednim recitatorom, jel vaš? No. I, izvolite. Luka i Mihajlo, buduće velike muzičke zvezde, gledat ćete ih, a mi ćemo biti momci. Setite nas se kad postanete velike zvezde. Svratite malo, setite se. Miloje, pozdravi se u Begaljici i buduću školu koja se otvara 2. oktobra. I želim ti puno uspeha i hvala ti na ovakvim gostima. Hvala, hvala puno. Morate da nam dođete, ako Bog da, kad pređemo u novu školu. Peđa, očekujemo vas da dođete, da nas posetite i da uživate sa nama. Hvala. Imamo još puno talenata, drugi put ćemo dovesti neke druge, ali ekipa je jaka. Hvala, Milo je, izvolite. Hvala. A sad, Aco, druže moj, samo mi kaže ovako, koji si ti sad, evo ti mikrofon, koji si ti sad razred? Treći razred. Pa kad pre? I kako ti u školi? Super mi je u školi. Stvarno? Da. Aco, kaži ti meni ovako, šta ćeš ti biti kad porasteš? Biću doktor. Biću doktor. Stvarno? Da. I šta ja, da dolazim kod tebe da mi daješ inekcije, a? Ne. Dobro, važi. A zašto baš doktor? Zašto si to odabrao? Voliš da lečiš ljude, a? Da. Dobro. Aco, ajde da čujem jednu tvoju pesmu, može?
Da. Ti si koju pesmu odabrao? Škola. E, pa logično, izvoli. Ovo je čuveni Aca, izvoli. Škola, škole su velike mirne ovce koje okače veliko zvonce. Zvone, zvone, pa i decu gone u žute male avione. Škole su velike dobre mame, stotinu dece neguju same. Na pamet znaju svu svoju decu i bajke pričaju o mesecu. Škole su veliki čudni dvorci koji osvoje hrabri osnovci. Svakog septembra puščanom paljbom, olovkama, dugačkom sabijom. Svakog septembra kad jesen stupi, po dva su borca u školskoj klupi. Aco, genije! Međutim, ti si nama doveo i jednu tvoju drugaricu. Milicu. Milicu, zdravo Milice! E, daj joj mikrofon, Aco, samo da pitam Milicu, koji si ti razred, koja škola? Ja sam treći. Treći razred osnovne škole? Josip Pančić. Josip Pančić. Kaži ti meni, Milice, šta ćeš ti biti kad porasteš? Ja ću biti kad porastem, pošto sam zaboravila kako se to zove, da uređujem bašte i stanove unutra. Stvarno? Mhm. Ooo, znači ti ćeš da budeš dizajner? Da. Pa dobro, stanova, a bit ćeš i lepo... I umetnica. A umetnica? A što baš umetnica? Pa ne znam, ja volim da pravim minđuše i ostale neke stvari od gline, volim da slikam i da crtam. Pa na koga si takva? Pa svi u porodici su mi umetnici. Stvarno? Da. I ti normalno i ti ćeš biti. Da. Pa ti si nama donela i ovde neke crteže. Jesam. Donesi da vidimo sada ovde. Aco, što mi nisi rekao da si doveo veliku umetnicu, ovoliko veliku Milicu, a? Pa donel sam nje. Pa mislim, Aco, ja sam mislio to neka devojčica, ono velika umetnica, Aco, crni Aco, ajde da vidimo njene, ajde da vidimo, šta ste uradi. Aco, ajde da budemo specijalni nosači velike umetnice Milice. Izvolite. Da, šta je to? Je li ovako? Ovako. Neko cveće. Stvarno? Cveće. Pridrži joj mikrofon, molim te, Aco. Njoj. E tako. Neki buket cveća. Šta je ovo? Neko umetničko delo, razne boje kao duga. Važno je da je umetničko delo, ja? Dobro. Neki univerzum, čudesni univerzum. Gde si ti čak otišao? I ovo pravim i nekakve... Kao male, male... Kolaž. Wow! Pa ti si to... E, sad, Aco, pridrži, molim te, Aco, uradi nešto, budi kavaljer, da vidimo šta je sad to, neke sitnice ovde. Sad imam nešto što sam napravila od gline, ovo je kad sam bila mala. To kad si bila mala? Da, neki... Ja ovo ne bi mogla još tri dni života da živim, ni kad sam veliki. Ovo čarobni štapić. Neka, inače, kući sam ostavila, ima postolje tu kao nekakav cvetić koji je kao... Pa tebi nikad nije dosadno. Tvoja soba mora da je mnogo lepa, zanimljiva. Da, ima mnogo stvari koje sam napravila. I to ti sve sama praviš? Imaju tri male slikice. Wow! Pazi ovo, prvo da okrenemo da se vidi da su to stvarno ramovi. Platna mala. Je, pa vidi ovo, pa vidi sad ovo. Mala, da. Pa mislim, stvarno. Pa mislim, stvarno. Pa šta je ovo? To je od ajkla i gline. Neko malo stvorenje iz neke igrice koje sam ja igrala. Zove se Omnom. Wow, Milice. I ovo je pre bio prsten, ali se odlomio vrh, tako da nema veze. Sad je kao neki, stavit ću da bude magnet. Sad je kao antika. Da. Dobro. Bravo, Milice, jedan aplauz. Ajmo aplauz. Pa ti si velika umetnica. Stvarno. Znači, buduća slikarka i budući doktor. Aco, koga ćeš da pozdraviš? Pozdravit ću drugare iz moje škole. Bravo. Moju učiteljicu. Tako je. I tatu, mamu. Tatu, mamu. Bake, deke. Bake, tetke. Sve. Sve živo. Da, sve živo. Pošaljim poljubac, Aco. Ti si pravi, bravo. E, ja sam mislio sada da pusti spot, ali ja neću da pusti spot, jer smo se zaukali. Imamo ovde dve velike umetnice, ali imamo jednu priču. Izvinite, molim vas, vas dve ste umetnice, jel? Da. Izvolite, predstavite se. Ja sam Aleksandra Gajić. Ja sam Jelena Gajić. E, pa sad, to što ste vi ovde nije čudo. Je mogu da zovem vašeg profesora?
Možeš. Profesor Vladimir Simić, izvolite, ajmo jedan džinglić pa da vidite vrlo zanimljivu priču. Evo ga, profesor Vladimir Simić. Profesore Vlado, izvolite, samo pridržite tako mikrofon. Čuveni, fantastični centar za edukaciju, umetničko obrazovanje i sve živo artistikum se javio i rekao: e, Peđolino, profesor Simić pokreće etno sekciju, je li tako? Dobar dan, Peđolino. Dobar dan. Tako je. Škola za umetnost artistikum, koja je slavila pre neki dan prvi rođendan, otvara od naredne sezone novi program koji se zove Tradicionalna muzika. Wow, pa to je nešto onako baš što nam treba, ja mislim. A? Jeste. Tu ćemo da učimo narodne pesme, da učimo da pevamo, ko je zainteresovan da svira, ali između pesama, kada se budemo igrali, a igra nam je najvažnija stvar, ćemo da učimo narodne pesme, pripovetke, pitalice, brzalice, brojalice. Pa to je onda baš onako, kako da kažem, etno sekcija, tu svačega ima. E, nama je mnogo drago što vi čuvate tu našu narodnu tradiciju, baš mnogo drago. Nego da je, kakva je ocena Luka i Mihajlo, a? Je sviraju? Luka i Mihajlo su prva liga. Ao, pa da, divno. I stare pesme su odsvirali, što je meni jako bitno. E ovako, sad ja moram da kažem, vi ste kod nas u Komšiluku, u Resavskoj ulici, je li tako? Resavska 78, tu smo blizu. Ljudi, Artistikum, zapišite, nađite ih, Facebook, sajt, sve imaju. Artistikum. Artistikum.rs je sajt, na njemu su sve informacije koga zanima. Ja još nisam ni upamtio, imate milion telefona. Tamo su telefoni svi upisani, ja ne pamtim telefone. Tako je. Resavska, beše 80. 78. 78, Resavska, upamtite, Artistikum. Počinje jedna sekcija, i to etno sekcija, gde će se stvarno čuvati ono naše veliko blago, a njega ima, jel? Tako je. E sad, meni je malo zanimljiv tvoj instrument. Molim te, naša deca nisu imala priliku još do sada se upoznaju. Ovo je jedan od instrumenta koji ja sviram. Zapravo, ja se bavim tradicionalnom muzikom, sviranjem, pevanjem, ali i gradnjom instrumenta. Aha. Tako da je ovo instrument koji je nastao u mojoj muzičkoj radionici, koju sam izradio, zove se lauta, i ovim instrumentom ćemo danas da otpratimo jednu pesmicu koju ćemo zajedno da otpevamo. Čekaj, lauta, što to meni nešto poznato, to je nekad se svirao taj instrument. Lauta, kaže, jedan od najstarijih instrumenta, pa sad svi je svojataju, Kinezi kažu najstarija je naša lauta, neki na istoku kažu naša i tako dalje. Ono što je važno da lauta je jako stari instrument, postojao je na našim prostorima, a to možemo vidjeti recimo na freskama naših manastira, nacrtane su laute. Ja sam se tako i zainteresovao, rekao, kakav je ovo zanimljiv instrument, ajde da probam da se bavim njime i zavoleo ga. Pa mi smo ga imali pre 500 godina. I više. Yeah! E sad, izvolite, zauzmite mesto profesore. Hvala. Znači Artistikum, a da ja popričam sa ove dve divne dame. Gospodica koja se zove... Aleksandra. Izvolite mikrofon. Hvala. Koji ste vi razred, koja škola? Ja sam četvrti razred osnovne škole Sava Šumanović. Dobro. I bavite se etno pevanjem. Etno pevanjem i slikanjem. Molim? I slikanjem. Šta? Jeste upoznali našu čuvenu slikarku Milicu? Jesam. Pa, hoćete vi biti, šta ćete vi biti kad porastete? Slikarka ili pevačica. I jedno i drugo, jel? Pa... Jedna multimedijalna umetnica, tako se to kaže. Koga ćete da pozdravite? Pozdravit ću moju rodbinu i moje drugare i učiteljicu. Što? Dobro. A da vidimo sad ovu gospodicu koja se zove... Jelena. Jelena, vi idete u predškolsko? Da. Vi još niste stigli do škole, je li tako? Da. Okrenite se da vas vidi ceo svet, kako ste lepi, jer se i vi bavite etno pevanjem. Da. Znači, vi ste čuvena umetnica. I slikarke. I slikanje? Da. O, pa šta je ovo danas, sve multimedijalni umetnici? Pa šta slikate? Izvinite, molim vas. Mi svašta nešto slikamo i... Stvarno? I lepo vam je? Da. Koje predškolsko idete? Kako vam se zove svitačica, a? Valentina i Sanja, ja hoću njih da pozdravim i sve moje drugare iz vrtića. A kako se zove vrtić? Mijelica. Pošaljim poljubac, jedan onako lep. I vi tako mlada već pevate etno pesme, jel? Da.
Bravo. Šta ćete biti kad porastete? Pa bit ću pevačica ili... Slikarka? Da. Wow. Pa mislim stvarno. Pa jeste vas dve sestre? Da. O, pa vidim, ovo imamo sestrinski tandem. Dobro. E sad ovako, profesore, vi ćete isto malo da im pomognete u pevanju, jel tako? Koja pesma je u pitanju? Zeleni se jagodo. Zeleni se jagodo. Moja omiljena pesma. Pa ja ne mogu da verujem. Fantastično, divno. Izvolite, malo se približite, tako. Može? Tako. E, sad smo vas na mesti. Ajmo jedan džinglić da namestimo ove čuvene umetnice, pa da pevamo Zeleni se jagodo. Aco, dođi kod mene, molim te, šta si se zaigrao tamo, ovde imamo koncert čuvenih umetnica, a ti se tamo igraš. Pa, mislim, tri slikarke, dve etnopevačice. E, samo ja moram da sa profesorom porazgovaram nešto. Kažite mi ovako, znači, još jednom samo da ponovimo. Artistikum Resavska 78. Tako, škola umetnosti Artistikum Resavska 78, razni programi vizuelne i muzičke umetnosti i među njima, kao novi od ove naredne sezone, tradicionalna muzika. Wow. A kako vi, vi negde svirate, vi pevate, vi kako stignete vi da posle, mislim, ja vi sa decom i ovako? Ja sviram i pevam od malih nogu, bavim se muzikom od kad znam za sebe, vodim grupu Belo Platno i to je bio prosto link kako su me i pozvali u školu da dođem i da podelim sa njima taj program kojim se bavim odavno, a kako imam svoju decu, Lazu i Linu, ja ih pozdravljam, sa njima je zapravo i nastao taj jedan program koji se zove Ko peva zlo ne misti. Wow, i on se sastoji iz narodnih pesama i eto, prosto sam onda poželeo da kako su Laza i Lina sada već malo porasli, završavaju osnovnu školu, da i druga deca nauče te pesmice. Pa vi ste onda u jednoj misiji. To znači vi se trudite da očuvate sada i naše narodno blago. Znači, ne samo pevanje, tu je i igra, u stvari učenje kroz igru, tako možemo da kažem. Zapravo najvažnije nam je da se igramo, da se družimo i onda da naučimo pesme koje možemo da podelimo, da naučimo druge i da se radujemo, to je glavno. Odlično. Ajmo, svi pravac na sajt Artistikum, nađite ih na društvenim mrežama Artistikum i brzo pravac počinje etno sekcija, mnogo nešto zanimljivo. Šta ćemo da radimo, Aco? Šta sad do kraja emisije, kad ima ovakve umetnice? Znaš, ja predlažem da pustimo jedan spot, jel važi? Da. Evo, do kraja emisije pustit ćemo jedan spot. Dođite ovamo, gospodice Mico, velike umetnice, evo tako. Jeste se svi upoznali, jeste? Ja? Da. Dobro. Evo, pogledajte njih četvoro,
pa bit će veliki umetnik jednog dana, a vi javite se i čuvajte naše narodno stvaralaštvo. Pozdrav Begaljičanima i pozdrav svima vama koji nas gledate. A sad idemo malkice do koje i do hora Čuperak i kažu: neukusu treba reći ne.